Da fuk. Jeli. Ko je okrenuo ovu futer klovnu na gore? Ja, ti si pogrešio pa si okrenuo na dole, ja sam ti spravio pa na gore okrenuo. Znaš tako? Kaži. Nemoj, molim te, greške da mi ispraviš. Nemoj, ili važi? Važi. Zašto i ložač je lepo zanimanje. Sediš gore, voziš se i čutiš. Inače izginut ćemo, budalo. Dobro. Sigurno? Dobro. Ti vozi, a ja ću da loši. Da, bome.